ima? Nema ništa, ko tebi? Jesi me poželio? Kako nisam? Nisam igrao 100 godina, halo? Nisam, imaj 110. Zašto? Pa nemate, kad se ja upalim, nemate, kume! Ma ništa, ljuta, pojede do 10 kamar. Nemojte mi slati komisiju kad ima 4 kojke. Medina! Pa znam da gori me, rogađate me, rekao da subote da mi sve poprimate, nećete mi poprimati. I šta ću ja sad tu da radim? E šta da radim? Eto, izlagao ste me 7 dana, 10 dana mi obećavate poprimati, ne morete. Medina, hvala ti puno, tako ljudi. Momci ne mogu da nosaju tek iz dosta i mjesto rade i s motorkom sjeku. Pa nisam doba gazda, ne mogu, momci, ono mi se povazna i treba da trčim poker da trčim čekić, ne more kuma. Evo 100 pojena, ako on ispuni speedi, mi ćemo. Dođi za posle 120 maraka, imaš demicu, radi svaki dan ako ćeš, eto. Medina, kraljice moja, hvala ti lutko. Nešto god sjekli, radili, dođe komisija, moj da nosim motornu tester. Je on štupa, ali ja štupam? Duha ti. Ajde, vidi subotu. Radila sam u Zlatarskoj. Al cool je, jako je cool. Bravo. Duh. Jao, šta je ovo? Dino piše. Pa zovem kume, ali ti meni lijep obeća kume. Poprimat ću ti ja to da subotu. Bukvalno, zove se Dino Dynasty, ovaj neki novi. Da ima kakvih giftova ima. Nije stajno ujutro, nek idu u gore, pošalji gotovo. Veliki Dino je. I u subotu im pošalji. Mi znači ima to pocije. Mi znači ima to pocije. Biće, ne boj se... Imaju novi liftovi, vidim. Treba da idu, jel... Put puta, da, jel štupam, jel, Savo? Kad zove ona, ne iđe... Branka, znađe... Ostalo je nas, ne znađe, uzme za neki dje njima gore. Kuzma! Ajde. On. Servus. Ćao svema. Ne, evo on dobio, ne! Puta dva ljudi! Tako je tvarimo! Fred priča na telefon sve vrijeme i opet me pobio. Ljubav jesi! Džemat, brat moj! Rija, ljubi, respekt. Što je, maca, što je? Ma ništa, bjeći. Dalju moj. Ljuba, ljubi te, brat. Ne sviđam se ovo nikako. Ne mogu se namjestiti lijepo da izgledam. Od zida do zida. Ko te iznervirao? Ma nije niko. Ti, Matija. Sjećamo neku u šumu i treba ujutro komisija da dođe da to primi sve. Ja. I treba 4 čovjeka da idu u tu komisiju. Hvala ti. Ja? A oni šalju 3 i da bi šlo ja ili brat bilo ovaj drugi kolega nam što radimo zajedno, da bi od nas nekoga povukli. Ja, ja, ja. I mi nećemo to da, ne moramo stignemo to. Oj, izbaci, sad ćete snajp, ljudi, snajp. Ćao, Zječo, ima li neko da snajpa ovo? Snemljaj! Aj, psa, ja sam propela.
Amina, je li to Jelena Savkavo? Vidimo se, Savo. Ćao. Ćao. Ništa, jedan kropijel, šta je s tebi? Miro! Ljudi, hajde, pretkivoj. Što neće? Čeka. Neće, dajde meč. Kako, neće u mene ide? Neće, u mene ide. Šta je njegov što ide, dajde? No, no. Ljudi, ide li meč? A ne znam, brete. Ljudi, ide li vidio? Ljudi, šerojte live, znači večeras ću odabrati još 3-4 moderatorke ovdje, fina cure koji će biti ovdje. Znači 4 cure ću odabrati koji će biti moderator. Ljudi idemo svi. Ne, u tebe ne idu pojeni huda. Ja sam isključio pojene tu. A ti bez giftova igraš, jel? Ja imam bez giftova. Aha. Ljudi, odite svi tamo, ovi mojni kvate tamo Save, ovo sve što ima, bazite njim. Eto. Ljudi, opušteno od mene, eto. Uvuča mi tako uda mati. Ha? Uja. Huda! A. Mogu nešto te pitam, Bogat? Hajde, reci, hajde. Sinoć, kad smo se ja i ti Makedonija uključili. Da. Jesam ja pomenuo Srebrenicu, ništa, mate. Ma nisi, brate, kakav ti promenio? De, hajde, pusti to ljudi. Kako? Jesam rekao samo Makedoniji da zaboravi što smo se ja i ti ono, na početku neka svađali. Ma normal, nisi, brate, ni spomenuo. Nemojte ljudi glupi pričati, čovjek nije spomenuo nikad. Ljude. Nemojte ljudi, aj nemojte, pustite čovjek, nemojte to, šta on zna od čega, to je čovjek bio balac koji i ja, te pustite to, aj. Ivaj samo gledat ko će šta reći i šta će čovjek pogriješiti. Pa vidiš ti u njega brkova kako se požutila brkova, on je tek sad počeo da bude čovjek. On je sad počeo da bude čovjek, vidiš ti u njega brkova. On je sad tek počeo da bude čovjek. On je sad pravi za mrke novce. Daniel, ljudi idemo svi. A brani! Ide moj braco! Ej, braco, Vedo, gdje ste firmo, ej. Na šeći. Pogađajte mu. A šta? Dječki. Ublizu je. Almin! Ja ublizu je on. 164. E, ljudi. 164. Rekao sam 164. Milorade, Zorane, ljudi idemo svi, ljudi idemo svi. Ma jer to da vidite. Ma. Ne, da vidim. A? Zlatane, idemo, Zlatane. Zlatane, pozdrav. Ljudi, u 8 sati otvaramo ribu. Jedemo ribu u 8 sati. Boga. Savo, Savo. Što je? Mogu ti reći da ste... A? Jer... Ne dam ja na Savu, dečki, ne dam ja na Savu, znači nemoj slučaj da je ko čim ne napada na Savu. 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 Pravi čovjek, znači nemoj godina Save, ja Savu gotivim isto, igramo tude, dečki, on ima svoju podršku i nemojte, čovjek je tude. Pustite ga, dosta moje njegove muke, ne zna čovjek kud udara, pustite ga. Znači, hajte svi basta ovo, sve što mislite me, basta Savu. Eto, ja poštano od mene, eto. Pa nek reče ko da sam ja loš čovjek, nek reče ko da sam ja brzo. Milo, ne raspravi za tebe, nema šta. Nema šta. Ljubite, brat, ja nisam nikad Savi ne uvredio, ni ništa zemancija, ja nisam ga opsovao. Maćini!